Nemoj biti neutralan. Imaj svoje mišljenje. Like ili dislike. Ali klikni. Zdravo svima ljudi! Da, ja izgledam ovako zato što sam... Možda, čekajte, ovako će izgledati možda bolje. Neću. U svakom slučaju, ja sam se tek probudila. Danas je subota i trenutno je 9:50. Ne znam zašto, ali dan kada mogu da spavam do kad hoću, da odmaram koliko hoću i da radim šta hoću, ja se probudim u 10 sati ujutro. Logika. Nema je. U svakom slučaju moram da idem da stavim kapi zato što me oči užasno peku i zato što mi plaču oči, ne pitajte me zašto, nije ni bitno. U svakom slučaju znam vas, mislim, javim se za... Da li je ovo normalna kuća? Da li je ova kuća normalna? Bani! Bani! A! Uff! Da, nemoj zanimariti na otvoren armar i nered koji ste upravo vidjeli. Au, au, au! Ne smaš da mi jedeš tako, bre, bre! Nemoj, dađi da se ljubimo. Čekaj. Pani, dođi da se ljubimo. Dođi. Daj. To je moja kuća medena. Ko voli da me jede ujutru? Zato vi kako on mene budi nekad. Dađi. Mama ga donesi da on ne se probudi. Neću da te ljubim. Kaže on meni, neću da te ljubim. Beba moja. Sad sam ukapirala da vam ja nisam rekao šta snijem. Ja snijem morning rutinu. Ovo je najrealnija moguća morning rutina. Tako da, da. I ajde sad vi provalite da je Buddy. Buddy! Buddy! Snijem morning rutinu i sada ćete vidjeti šta ja subotom ujutru kada Anđela je u školi od 8 do 12 radi. Da, ja ću malo, zato ću da jedem, da se obučem. Svašta nešto pa ću... To vidim što ću. Jer je subota i ja ne idem u školu i mogu da radim šta hoću. E, možda ću da uradim nokte, verovatno. Jo, slušajte Buddy, ali kako laje na kućiće iz filma. Pošto nema više mojih pahuljica koje volim i mogu vaćenog jogurta i ne mogu da napravim jelo koje uvek pravim koje ste vidjeli u 100.000 videa, napravit ću sound village. Thank you.
je nešto što obožavam u poslednje vreme i u sve jedem. Sad kad sam svako lepo obukla, jer idem po svoje naočare, sad ću da namestim kravicu. Vidite što sam lepo obučena. I sad ću da namestim ovaj krevet. Najvažniji deo. Ja vam uopšte nisam pokazala kako ja lakiram nokte. Sad ću da skinem lak za nokte i da, ja ne znam da li je ovo humano, da mi imamo ovoliko lakova, ali okej. I onda ću da izaberem neki od ovih lakova, možda ovaj crni, ali ne znam da li ga ima i dalje. I da nalakiram. Tako da, da, sad ću vam pokazati moj uži izbor ovog ovde. Ovo je moj uži izbor. Imam, dobro, ovaj crveni, ako ga nema, imam ovaj. Imam ovaj koji je već na mojim noktima, inače on bi trebao da je mat, ali na mojim noktima inakog razloga nije. Imam beo, on je već odmah da odstranim jer to meni ne stoje lepo trenutno. Imam ovaj plavi koji ovako prelepo sija. Imam ovaj koji sija ovako nešto sedefasto, tako da ću njega da probam. Ovo mislim da neće da mi ide tako da skloni se, ni ovo, a ovaj, i njega ću da probam. I sad ću da uzmem... Ovo ću ostaviti sa strane, jer ako ove neću, sigurno ću to. Sad ću da skinem ovaj lak koji sad imam na noktima i da probam svaki ovaj. Napo jednom i da vam pokažem. Jej! Ovako. Ovaj sam već imala, tako da neću. Ovaj tu otpisujemo, zato što ne volim kad mi se ne vidi razlika između nokta i prsta. Ovaj ovdje bi bio jako lep na belom laku ili na crnom, ali ne mogu sad da mažem dva sloja. A ovaj ovdje mi se sviđa zapravo. Namažem taj. Da se namarite što su mi nokti užasno kratki i ovako uništeni. To je zato što sam imala one lažne nokte. Ja okrenu mi se prste. Evo mi krivi prste. U svakom slučaju mislim da ću ovdje namažem. Ako ne, onda crne. Ne znam nikako. Znači već sam zezvala nokte. Strašno. Moji nokci jako mali, čekam da porastu, tako da ne izgleda i najlepše. I užasno su mi male ruke, ali dobro. Sad stavno, goodbye! I zapravo će ova morning rutina biti kratka, mislim kraća od normalne, zato što ja sad vama neću pokazivati moja mini everyday makeup rutinu, jer ne mogu da se šminkam. Zbog očiju. Tako da... Sada ću samo otići ovakva prirodna, s prirodnom lepotom, da pokupim naočare i če, to je to. Tako da ako vam se ova rutina svidjela i ako vam se svidjela što sam ja zapravo jela, jer se meni jako svidjela, onaj sladoled pogotovo, lajkujte i pišite od čega vam je omljeni sladoled u komentarima i prijavite se obavezno na naš kanal, volim vas puno i da lajkujte i napišite u komentarima ako želite da vidite Anđelinu morning rutinu subotom. Ljubim vas i vidimo se. Ćao!